Ja kažem, naravno da ne može, kako neće da se spusti pored mene. Hvala Bogu pa ne može da se spusti, samo malo. Slušaj, rekla sam, hvala Bogu pa ne može da se spusti, hvala Bogu što je dim. I dalje, ja da ga stavi u moju miđu, ja sam rekla, ne može, kaže on šta da radi, moram da izrkam na tvoje dupe. Rekao, ne možeš ovdje da svršavaš na moj krevet, idi u tuš kabinu pa ga izdrkaj, tako sam rekla. I bilo mu je krivo kad sam okrenula ležela ga spavati i nisam ni zaspala pola sata, otišla sam na jutarnji program. Znači nije se ništa desilo. Znači nisam ni zaspala svih 8 organizacija. Aj si jebala sa Gastom? Pa jeste za... Jesi se jebala sa Gastom? Jeste, mene je rekao jebala. Jesi se jebala sa Gastom? Jeste, izjebala sam vas, za vaš me rad. Ma šta njih briga šta Pa sam ja jesi, radila? budi čovjek, budi iskrena. Niko te nije napada, samo budi iskrena. A moja pička Pa, čujetina si najpičija. Moja pička moj Čujetina sa baš čašije. Ovdje nema nikoga da se otoči pa se sakačuje na mene. Sekrecio, puno si sine, sifilisa, tripela, kandide, karcinoma i ostalih bolesti. Znaju na koga da se otoči. Nije te jebo, samo na to žoveo na voz. Nije grota. Neka se jebala, s kim se jebala? Što ne priznam? I ti spadaš sad ljubomorna. Ne. Neka samo neka Atena, vjeruj mi ti, je li Bor? Solarijume, masaže, nokte, sve, kupuje jako. Jeste vi ovdje stari ljudi? Ona i one sad ispadaju ljubomorne ljudima. Ja sam rekla kad sam počela da zarađivala sa 15 eura, a i prije realitija sam zarađivala skromno i nisam nikad pozajmila novac niti dizala kredit. Ja, kredit, ko je Da, nisam nikad pozajmivala. Ako se jebala, jebala se za njen ne rad. Nisam nikad pozajmivala. Ja se uvijek nešto Ona sestra, je li Kana majka? Ona je osoba koju mrzim iznad duše. Ali je tebi žena.